Wait. Come. Pozdrav moji dragi danci svetlosti. Hoću danas da vam pokažem šta sam ja to kupila na rasprodaji. Jako sam sretna i svi znate znači koliko je rasprodaja predivna stvar. Koliko svi volimo rasprode. Da krenem od... Ovo je moja prva majica u Zari. U stvari druga, jedna mi je Leca već poklonila, ali ovo je prva koju sam ja kupila. I naravno, Japan! Kad sam joj vidjela i još ima i ovo zlatno, tako mi je slat, za 900 dinđi, znači toliko je neki materijal onako skroz tanak. Ja inače obožavam Japan i sve što je vezano za Japan, tako da je ova majica savršena majica za mene. Kupila sam ovu majicu koja mi je tako slatka, znači u Terranovi, tako je šarena, ne znam koliko se na kameri vidi, ali ovo je totalno, znači neon breskva i ima nazad ovo kao neki. To mislim mi super ide na moju crnu kosu. Efekat. Dalje, znači u Terđi, Terranova je inače moja omiljena. Kupila sam ovu suknju, ne znam sad koliko može da se vidi na kameri, ali to je ona kao cape, ono, super woman. Namjerno sam kupila L, pošto da mi bude onako fino komotno, da mi bude spustiti skroz na kosu. Sviđa mi se ovaj materijal, jako je nježan onako i prijat. Jako mi se sviđa to što kada obučete ovu suknju, ona skroz onako se vrti oko vas, tako je nekako imate neki ženstveni osjećaj. Kupila sam ovo najobičniju tank top majčicu, zelenu naravno, gleda. Najjednostavnija znači majčica. Kupila sam jednu mini haljinu koja može da se nosi naravno i kao tunika. Jako znači mi je predivna ova neon boja, ja inače obožavam sve te neon boje. Tako sam sretna što je to sad ono u svakoj radnji. Ove, jako je slatko ovi mali, ne znam kako se to zove, na rukavićima. Tako mi je to nekako ženstveno bilo. Preslatko. Znači mini haljina i ima ovaj ovu malu vrpcu koja drži, u sredna pačka se krenula ovako, koja drži da to ne spadne sa ramena. Ovo sam kupila još prošlog meseca, ali hoću da vam pokažem zato što mi se jako sviđa i to sam sasvim slučajno kupila zato što sam išla na riblju pijacu da kupim voće i povrće i slučajno, znači tamo kod jedne žene što prodaje, nisam jednostavno mogla da odolim za 1500 dinara, što je ono, znači ne znam, znači maksija haljina u pitanju. I ovako izgleda donji deo. Nazad ima ovu kao gumu i baš je onako fino čvrsta, a napred je kao, znači ovo možete da odvežete, ovo je kao neke vrpce i to ide preko grudi. Onako se skroz nabora, tako da onako baš lepo. Meni se jako svidjela te boje, jako mi to ono, vidim se što je šaren. Uglavnom su sve neke bile tako ono brown, a ovo je baš bilo onako super šarena i jako je prijatan ovaj pump. Da, kupila sam još jednu majicu u Terranovi, koja mi se jako svidjela. Doduše sad je malo toplo za tu majicu, ali uskoro neće biti. Tigrasta majica, pošto ja obožavam sve tigrasto i sve sa šljom. Potpuno sam kitsch sucker. Jako je slatko, ima ove kao neke ornamente male na ramenima i jako je interesantno to što dole ima ove kao jedan napred je kraći deo, a nazad je duži i to mi jako vidi. I sviđa mi se što je ovako samo isečeno ovo, znači nije uopšte nema ovako kao šalovene. Da, i kupila sam još stvar koja nije do duše bila na rasprodaji, ali kad sam vidjela znači nisam mogla da odolim, a to su ove helanke. Platila sam 1500 dinara. Znači najobičnije crne helanke, jel neko bi rekao, ali... Znači, pogledaj ovo. Znači ovako izgledaju dole. Ko sad može da odoli? Ko? Ovo imam utisak da ću nositi cijelo jesen, da ga neću ih ni skidati sa sebe. Moj prošlomesečni shopping sa rasprode, koju obožavam, znači ja obožavam da shoppingujem na rasprode i obožavam. Ko ne voli? Jako sam svesna i zadovoljna svim stvarima i divno je tako sebi kupiti nešto i obradovati sebe i zato želim to da prinesem i na vas tu pozitivnu energiju iz obilja i želim svima vama da uživate u tako nekim stvarima koje vas ispunjavaju i koje su vam simpatične i koje vas usreće. Ljubim vas puno i vidimo se skoro. Ćao!